Rane jagode koje u plasteniku Lukić Vladana iz Zvečke stižu u martu imaju visoku cenu, ali i veliki rizik. Niske temperature tokom noći i jutarnji mrazevi lako mogu uništiti rod, ali se to na sreću nije dogodilo. Da bi ih zaštitio, koristi takozvani agrotekstil. Stvara bolju mikroklimu i zadrža toplotu. Po tim nekim njihovim pravilima treba do minus 5, a mada ne veruje do, ali sa 3 može. Prve jagode zasadio je za svoje potrebe pre 20 godina. Onda je ostao bez posla, pa su plastenici postali jedini izvor prihoda. Odlučio se za jagode Kler. Ja sam za ovo vreme probao neki 15-ak sorti. Ipak je ovo najtraženija, najlepša, najukusnija. Možda ima rodniji. Ima koja više rodi, ali je neće mušterija. Po mušteriji je to najbolja jagoda, najukusnija. A dok dođe do mušterije, ova biljka zahteva dosta nege, najviše van sezone branja. Ona u stvari ima mnogo posla u fazi rasađivanja, pravljenja banaka i zimi, posle orezivanje, čišćenje. Već kad dođe do branja, tad je najmanje posla, tad samo se bere i uzimaju se pare, ali dotle ima mnogo posla. A zašto su njegove jagode tražene i nadaleko čuvene? Prve u Srbiji stižu, niko ih nema ni u Srbiji, uvek smo mi prvi. Prošle godine smo počeli 17. februara, sad sam ja hteo da stignu malo kasnije da bi bile krupnije, ali planirao sam za 8. mart, međutim ovo vreme je baš očajno vreme, tako da ona ne može da radi. Evo sad je počela, sad ćemo za subotu brati. Prve domaće jagode na pijacu stižu za vikend. Nije formirao cenu, ali je siguran da neće biti jeftinije od uvoznih. Pa još uvek ne znam cenu, ja bi dao jeftinije, međutim ove su uvozne koje nisu nikakve, one su 700-800 dinara, tako da ne znam, vidjet ćemo. Ja sam mislio da idem jeftinije, ali onda dođe glupo da ja idem jeftinije s ovom jagodom od one. Aj sad i nema neka velika količina, čim bude malo količine skinuti cenu, pa sad se ljute i oni prekupci što prodaju onu, ne znam šta. Hoće biti hiljadarka? Pa nećemo sigurno. Mislim da je to sretnije vreme. Mi smo nekad davno i davali po 1000, međutim nije više to vreme. Ima 9 ari pod jagodama, ali i plastenik sa mladim krompirićima. I oni stižu prvi u Obrenovcu? Da. I koja će im biti cena? Pa prošle godine su bili 500, sad ne znam koliko će. Ti prvi 500 dinara? Da. Pa to nije ni malo. Pa nije. To je jedino neko ima pare. Mušterije sa debljim novčanicima u mladim krompirićima i jagodama uživaće već narednog vikenda. A oni drugi moraće da sačekaju bar mesec dana da cena domaćih jagoda bude nešto niža.